Mislim da u pitanju duboka hidratacija. Kažu da na koži kosi se jasno biti sve. Mi smo tamni koliko oči ukazuju na probleme s jetrom. Kike znamo šta uvećana slezina, uvećana slezina. Nije dobra, nije lepa. Jel umjetnica može biti zdrava? Biti zdrava, biti zdrava, biti zdrava. Mora. Velika je sreća što postoji autonomni nervni sistem. Ne moram kontrolisati otkud svoje srce, srce kucam, srce sam kucam. Ja ti dani jak moj, srce moj, nemam telo, srce moj. Pa si jak šedim ob njoj, brojimo korake, snja ide oko nogu, mora mi še. I to je sve, i ne mora bolje, srce sam kucam. Daj poverenje, neka kucam, neka diše, može zdravlja, zdravlja, može zdravlja, ne mišcu. I što ćemo sad?